kickboxing klub, kao što vidite. Gledali ste 1000 puta neki boks meč, kickboks meč i pitali se da li mogu ja da uđem u ring s ovim ljudima. Ovdje treniraju svetski šampioni i došli smo da ja probam malo da se borim s njima. Pomio si mi bilicu za malo. Pa će da ti vrati tamo neki svetski šampion. Došli ovdje da se pošivaš ti ili da vežbaš? Ne, ja sam došao malo da vidim... Ajde, izazovi nekoga za Boga i onda je počne. Kradem sada, gledam koje su slabe tačke. Gledamo kako bokseri vrte guzu. Sad sam te dojel kickbox klub, sljedeći put idemo striptease bar. Mislim... Ali izgleda... Jel stvarno boli? Šta? Pa stvarno udaraju se jako. Da, stvarno boli. Digni ruke, stani u grad. Što je Milan tako jak i to... Možda bi mu bio neko ravan ova cica ovdje. Tu su. Pokilaži. Malo više od njega za glavu, ali dobro. Deluje potpuno bezazleno. Jel bi smeo da se tučeš s ribom? To se pratovi mojim vaspitanju. Dignem ruku na ženu. Tebe udarim po neki put, to je zato što ti nisi žena. Milan, go. To nije lepa scena. Pivalo se da ide malo više gore, probali malo. Tako, Što se radi nogama? Da, rukama i nogama. Čisto ga se platio da ga malo ponijeti. Ne mora ništa specijalno da se desi. Što kaže devojka? Caruje. Udaraš ko devojčica. Evo ti. Džak ne uzreće udarci. Zato samo Džak i bijem. Odlično, super. Slušaj, evo ti, vidi, Milane. Hoću tebe. Ali udari, pusti nogu do kraja, to izgleda smešno. Ne smem. Smeš, ajde. Žensko si. Jao! Vidiš, šta će mi ovo? Jeste vi sam svetski prvak? Jesam, ja sam svetski prvak. Ozbiljno? Da. Izvinjam, sam sa svetskim prvacima stvari. Tako je. Tako je, budi muško, Milane! Budi muško! Milane, ubijte žena za Boga, ajmo. Šta ti? Ovo je najlepši deo. Pusti mi, molite da traje ovo. Jeste. Ti neko može dečku to? Dečki u švički. Nemoj da me grliš, moram da se mokra. Ovdje zagrljen. Vidi, Ana. Šta je pojenta svega ovog? Šta smo naučili danas? A to kaže veliki majstor, to je Bruce Lee rekao.
Znači, nije šampion onaj koji dobro bije, nego onaj koji može više da istrpi batina. Svetski šampion u izdržavanju batina. Definitivno, Milan Kalinić. Yeah! Ali nisam bio loš. Prebila ga žena. I eto, šetam se ja usred bela dana ovim našim lepom gradom i uopšte me ne zanima šta sada ljudi rade iza ovih prozora u ovim različitim zgradama. Ali, kada padne mrak, jako me zanima šta, na primer, radi neko čiji je jedini prozor u zgradi osvetljen. Nalazimo se u elitnom delu Beograda, pa ćemo sada vidimo šta naši sugrađani rade u ovo gluvo doba noći. Objekat je pod fizičko-tehničkom zaštitom. Što to znači pod fizičkom? Zaštita. Dobro večer. Jel spavate? Probudili smo vas. Pa, mislim, jeste i niste. O čemu se radi? Pa ne, samo smo htjeli da vidimo da li spavate. Pa, spavam. A kako ćeš sad ponovo da zaspiš? Lako noć. A stani da te pitamo, jesi sam kući? Ne. Ko je tu? Lako noć. Jesmo te baš probudili ili nismo? Niste me probudili. A hoćeš sad da spavaš? Kako su to pitanja? Trebalo je da kaže da su pitanja glupa, pa ti onda da je uspešan zadatak. Žuta kuća, žuta kućica. Jadan ovaj što je nafta, Kucnut ćemo. A gleda TV, neće da nam otvori. Gospođo! Gospođo! Dobro večer. Jel spavate? Spavam. A kako ste zaspali večeras? Ste vi pri svesti? Ne, hteli smo samo da vas pitamo da li spavate i kako ćete sad ponovo da zaspite ako ste spavali. Pa što se ljutite? Idemo dalje. Dobro večer. Dobro večer. Šta radite? Molim? Jel spavate? Jesmo vas probudili? Ne, što? Pa hteli smo da vidimo da li spavate, pošto je jako kasno. Šta je u pitanju, recite? Pa u pitanju je samo da smo hteli da vidimo da li spavate i ako ne spavate, zašto ne spavate u ovo doba? Moja privatna stvar. A jeste sami? Sam jesam, ali i jesam i nisam. A šta radite sad u ovo doba ako ne spavate? Razmišljam, gledam televiziju. O čemu razmišljate? O boljem životu. Šta vam konkretno fali u životu? Pa nešto što je realno. I sad razmišljate o tome? Baš tako. A jel mislite možda da je jutro pametnije od večeri? Miloš Obrenović. Tako je. A nećete da spavate skoro? Ne. A kako obično zaspite? Kako ja želim. Pa kako večeras želite? Kad budem hteo bez televizije. Bez televizora? Da. Izvinite. Ćao, jel spavaš? Ne. Nismo te probudili? Ne, spala sam. A spavala si? Spavala sam, ali kako? A što si ustala u ovo doba? Ne znam. Ne možeš da spavaš? Ne. A kako ćeš sad ponovo da zaspiš? Ne znam. Izvini, samo te pitam. Pa, gde si? Ugaćala se. Pa dobro, samo glavu. Daj. Reci. Jel spavaš? Spava. Jesmo te probudili? Pa baš jeste. A kako obično zaspiš noć? Obično, normalno. A kako ćeš sad da zaspiš kad smo se probudili? Ponovo normalno. Lako? Lako. A što si tako krvave oči? Zato što spavam. Dobro večer.
Izvini. Spavate? Da, spavam. Probudili smo se. A što vam je onda upaljeno svetlo? Pa, zato što je uvijek upaljeno. Uvijek je onda... Aha, da bi neko mislio da ne spavate, ili tako? Da. A kako obično uveče zaspite? A zašto je sve to? Pa, hteli smo da vidimo da li spavate i kako ćete sad ponovo da zaspite. Super, ne primim. A kako inače zaspite? Super. Znači sad u 3 ćete bez problema moći da zaspite kad smo vas probudili. Pa da. Dobro, evo još jedan prozor. Nadamo se da će ovdje neko spavati i da ćemo nekoga probuditi. Lupaj! Još lupaj, još. Moraš još. Nemaš pojma kako se lupa. Možete da otvorite prozor? Pa da vidim. Dobro večer, jel spavate? Spavam. Jesmo vas probudili? Nema problema, što? Pa ne, hteli smo vas pitamo kako obično uveče zaspite? Strašno loše. Loše? A kako ćete sada zaspiti? Pa ne znam. Znate koliko ima sad? Ne znam. Pa 3 nešto. Pa dobro. Hoćete moći zaspiti? Što spavate? A što spavate? Pa to što je vreme za spavanje. Ali ne izgledate kao da spavate, izgledate mi veselo nekako. Kao da vas nismo sad probudili. Jesmo vas mi probudili? Da, neko lupanje sam čula po sad. Jeste, to je on lupao. Pa dobro, oprostit ću. Dobro, znači moći ćete zaspiti. Dobro, lako noći. Nadam se. Prijetno. Eto, neko i spava. Dobro večer. Gospodin, dobro večer. Možete da nam otvorite prozor? Možete da nam otvorite prozor, Časko? Da vas pitamo. Jel spavate? Ne bojte se, to je mikrofon. Evo, je ličilo na mene, ona.